Ne zavaravajte se. Rđavo društvo kvari dobre navike. Ili kako kaže u Novom srpskom prevodu, koji je jako sličan, kaže opet: ne zavaravajte se, loše društvo kvari dobre običaje. Ovo je jedna velika istina. Dakle, Pavle je znao što piše definitivno i ovo je, mislim, kao i sve ostalo u Svetom pismu, kao sve što nam piše u Bibliji, ovo je definitivno Bogu nadahnuto i Bog želi da mi to znamo i dan danas, da se vodimo ovime. I ovo je jedna velika opomena koju treba ozbiljno da shvatimo. I mi nekad mislimo, dobro, pa mi smo obraćeni, niko ne može da ima loš utjecaj na nas. Međutim, to nije istina. Dakle, pogotovo za nas to može da bude velika zamka, jer Božja riječ nam to kaže. Svaki dan mi imamo iskušenja i dobro je da se pazimo, da se čuvamo, da ne radimo nešto što može da nas navede na grijeh i